Pa još nikakve mere nisu preduzimali ni Amerikanci ni Evropljani. Budu li ih preduzimali, mi ćemo naše korake da razmotrimo, ali pošto vlada Srbije vodi i unutrašnju i spoljnu politiku u skladu sa Ustavom Republike Srbije, kao predsednik vlade ne mislim da bi bilo moralno i da bi bilo normalno da predložim uvođenje bilo kakvih sankcija protiv rukovodstva Republike Srpske, protiv njenog legitimnog predsednika. Razume se, spreman da snosim sve posledice koje takve odluke nose.